Znali smo da je u školi bio, dalje ne znamo ništa. Dakle, šta će? A Bajramović očekuje koju markicu ako može od drugova, prijatelja i komšija. Pa dobro, to je najbitnije. Da i posalamimo sve tamo i uglavnom da to je naša klapa sa Grubačke. Najstariji borci ovo su ovde, što nas ima. Evo nam Huse našega. Najstariji, koji je bio na vatrenoj liniji i danas Danle isto ide na stražu i drži liniju. Samo sad je malo oslabio, slaba rana, ali bit će bolje. Evo ja i moj prijatelj žele podelimo suretu tamo. Ja Ferid Von, Muhibu, eto. Da nekad ne smije pisati. I od sve naše momke tamo. Daj one kad tebe vidi. Radi me za tebe, bi rekao i za Radu, da učite dobro školu i da slušate dobro majku, jer sad vi ste veliki i odrasli, morate slušati i učiti dobro školu. Novine ima, duhana ima, uglavnom nekako ćemo izdržati. Kad smo 3 godine izdržali, moramo još 5 sigurno. Novine su uvozne, nema problema, umproporske ove. Ako mogu, nek nam pomognu na neki način, ako ne mogu, opet im hvala. Toliko, pozdrav svima od ovog našeg društva, mog kolege Osmana, Rasima, Asana, Šabana, Huseina, tako dalje, Amira, da ne bi nabraju sve, eto, toliko. Šta plaćeš? Ja, rovar deseta, Ovo pričate, ko još šta ima? šta će se pričati? Ti još pričati. Pa ne znam šta će nek se neće ništa, samo da pomogu financijski, a ovako nemoj se da brinu, što nam je ovdje. Daj malo na... Okreni vas. Aj, suđa to. Pozdravljamo smo čitavu familiju tamo i nema šta skidaju za nas. Živi smo. Ako Bog da preživi se, vidjet ćemo se. Borit ćemo se do za njega i gotovo. Ja, ako bude sreća. Što ostane, prebrojat ćemo i gotovo. Šta je? Što ne ostane, ali to bliže. Ne znam, uglavnom, Cerić je Jalija dali u dženetu ključ. Ovo su sve šehiti, ovo sve šehiti, oni su izginuli, ovo su šehiti, ovo je sve zapiška. Rat nije zapiška. Još bi ja jedno rekao, pozdravio bi tamo sestru, oni su u Njemačkom kartonu, Svesta. I pozdravio bi rođaka Ramu. Tako i u Njemačku, ko se nalazi, nema veze, to sve naši rani, prijatelji.